Ok, pozdrav moje drage radnice svjetlosti. Danas je još jedan veseli dan u mom životu, a vi znate što to znači. Sinoć mi stigao pankek. Sad ćemo da ga otvorim. U stvari, ja sam još sinoć otvorila. Nisam mogla da izvršim. Sorry. Ali sad ću vam pokazati što sam naučila. Znači, dobila sam ove neke prospekte, pite boga šta je ovo sve. Ovo je glavni katalog mi je Lecević mazmula. Pasnica. E, okej. Da krenemo. E, ovako. Prvo, znači, sam uzela ovu senku. To je, uzela sam Purple Haze varijantu. Nijansu. To su one onako, one velike, nove okrugle što su ove. Se pojavi, mislim, ima plava. Zlatna je bila brown, tako nešto je bilo ljubičasto. Ja sam uzela ljubičasto pošto imam brown. Zelene oči, a to se najbolje ove. Najbolje mi se istaknu oči. Evo ovako izgleda. Fokusiraj! E, sad samo da još i otvorim. Ja i otvaranje ovom proizvodu. Aaaa! Ću omakaze, pošto ne može drugačije. Evo ga. Ha! Vešta mala. Evo ga. Jako je lepa. Kao skroz je... Nemam pojma, neke sedefasto, nemam pojma nije. Možete nešto da skontate. Glavno mi ide na sedefasto, što mi se sviđa i dosta je nežna i fin je pigment. Sviđa mi se, prošlo. Idemo dalje. Dobro. E, uzela sam ovo čudo. Ovo je četka za lice. E, ovo je jako, jako super stvar. Ne znam da li, znači, peeling lica je nešto što je jako, jako bitno. Pogotovo ako ste ludi i šminkate se stalno kao ja, na primjer. To je nešto što je ono esencijalno. Znači, scrubbing, znači da čistite lice, da redno radite taj peeling. Otprilike, bilo bi dobro šta za jedno, dva puta nedeljno. I recimo ja sam kupila, leti sam kupila onu rukavicu, ne znam da li ste to vidjeli, imao Lili da se kupi ono tipa 150 dinara na rukavica i onda s tim ono kao sapunjaš lice i trljaš to sve. Ali meni je malo ta rukavica, nemam pojma, nehigijenska ili što, to se opere, ali opet šta ja znam, nemam pojma, ovo je ono kao plastika, mislim ne možda ne opereš. Tako sam uzela da probim, baš mi interesuje kako, onako sad kad sam... Kad probaš, dosta je nežno, ne znam da li će biti dovoljno gruba za mene. Pa vidjet ćemo. Uglavnom, to je to. Znači, najobičnija guma. Slatka onako. Lafska. Ok, ovo sam naručila. Ovo je, znači, fantastična stvar. Ovo ću poseban video da napravim ovom proizvodu, zato što mi je malo promenio život, stvarno. Ovo sam naručila za Ivana. To je onaj balzam, da, od breskve i pamuka, ili tako, ja mislim da je breskve, nemam pojma. Uglavnom, dalje, naručila sam dve Ideal Flawless BB Skin Loving Beauty Balm. Znači, ova dva bisera sam naručila. Jedan je tamni, jedan je nude, jedan je neutral beige. Tako da, vidjet ćemo kako će to biti. Da li će mi... koja će biti dobro, nija sad, mada ja već to mešam, znači meni ono, to ušte ne predstavlja kakav problem, da nije dobra nijansa, znači to možeš lano pomešati i superiška. Evo, sad ću da pokušam da samo da iscedim malo čisto da vidite koje su nijanse. Jako mi se sviđa mi se struktura kakva je, nije onako betonska kao šta imam, to ću vam sve pokazati. Evo ga. Znači... Tako je prilike izgleda. Ovo je tamni, ovo je svetli. Jako.
jako je lepo i nežno. Nema neki miris specijalan. Odlično. Sviđa mi se. Da, ove koje sam ja uzela, ni meni, dosta mi je tamo daleko, ne mogu da ustajem. Ove, jako je onako betonski dosta i mora da se miša sa kremom da bi moglo lepo da se nanese. A u stvari ustaću. Čekajte. Evo ga ovaj. Ali moram da kažem, znači da ovaj Nivea BB cream, znači da miriše divan, znači predivno, ali je jako ovaj, ne znam kako da on je onako prozračan i ne može, jako brzo se settinguje na licu, znači ti sad njega staviš i kreneš da mažeš, ono već se stvrdno. I onda je uzmi i stavi malo moje ovaj, dnevne kreme koje ovako koristim i onda se fino ovaj, fino se ovdje rasporedi po licu i da se razmazati, znači ne stvrdne se tako brzo. Uglavnom, znači to je to BB cream, ok. I još jedna stvarčica, a to je da sam naručila ruž, Color Trend lipstick, nijansa je Lioness, da vidimo. Za lavicu, kao što sam bila. Bože, ne mogu ni ruž. What's wrong with me? To ti je to kad imaš... Onako. Uspio! Jao što je lep. Jao da mi se sviđa. O, kako je lep. Divan je. Nežan, sviđa mi se. Eto, to bi bilo to. Znači, senka, ali tako, ljubičasta, BB cream, balzam, četka i ruž. To. Jeste. To je to za ovaj. Znači, ovo je bila kampanja 11. Ljubim vas puno, moje dame.